Pošto je odbor za stalno narodno pozorište u Beogradu raspisao tečaj za glumce, imam čast izjaviti vam želju svoju da stupim u beogradsku družinu. I navodim sledeće tačke. Rođena sam u Somboru 1840. godine u Bačkoj. Iz austrijskog podanstva prešla sam u srpsko. Govorim i pišem srpski i nemački, a sada učim i francuski jezik. Završila sam žensku školu u mestu rođenja, a pohađala sam i pozorišnu školu dok je bila pri našoj družini. Sama sam se izobražavala čitanjem knjiga i članaka o pozorišnoj veštini, raznih drama, istorija itd. Izigravala sam stručno role dramatske i komične, takođe i tragične, no držim da role sentimentalno naivne najviše zasecaju u moju struku. U nadi da će me odbor udostojiti izbora, jer teatar jeste život moj, primite izraze moga osobitog poštovanja. Ponizna Milka Grgurova. Gospodine Maletiću, ko je odlučio da Anđeliju igra Jovanović? Reditelj! Dame moje, stupio je na snagu prvi zakon o upravljanju Narodnim pozorištem. Pa ćemo sad role deliti po zakonu, a ne po talentu, jel te? Dajte, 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 to ćemo dubiti. Dajte, molim vas. A večeras nastupa nenadmašni Toša Jovanović u ulozi Maksima Crnojevića i žena mu Julka kao Anđelija, pa izvolite. Jovanović. Njegovom veličanstvu knjazu Milanu Obrenoviću. Kao vaša podanica, pripadam vašoj svetlosti sa molbom koju će da izvini neočekivana i nezaslužena beda koja me je postigla. Rešenjem gospodina ministra prosvete, kojim se članovima Narodnog pozorišta služba otkazuje, došla sam u takvo stanje, a bez moje krivice, da niti mogu sa čašću ovde ostati, niti otputovati. Kad samo pomislim na svoj štedljivi, ustalački život, kad se setim da sam svakda prva bila kada se radilo o dužnosti, a ne i onda gde se radilo o priznanju i nagradama, pa kad usto pomislim da se baš na mene ova katastrofa morala sručiti, onda me ova misao dovodi do očajanja. Zato vam se obraćam, vaša svetlosti, sa naročito poniznom molbom. Ako biste imali milosti da naredite da mi se ovo očajno stanje po mogućnosti ublaži. Ja ne tražim ni od koga da mi svoje potraživanje pokloni. Jedino, ako bi bilo mogućno da se moj dug pozorišnoj kasi koji iznosi 41 dukat ne bi sada odbio, nego kasnije kada bi se moje materijalno stanje koliko toliko popravilo. A na račun za sigurnost pozorišnog duga, neka moje pokućstvo ostane uzaptiveno. U nadi milostivog rešenja ostajem Milka Grgurova, glumica. Milka. Kolege, tišina, govori Jovan Đorđević. Kada bi se pozorište ukinulo, značilo bi poći na traške. Da ga nemamo, trebalo bi da ga stvorimo, a kako ga imamo, treba da ga održimo. Velimo da smo stožer na slovenskom jugu. To i jesmo, ali treba da budemo prvi u svačemu, a ne samo na sablji, nego i na prosveti. Subvencije ne idu na glumce. One idu na potrebe pozorišta. Glumci što potroše, to i zasluže. A još se i od njihove male privrede uzima za potrebe pozorišta. Bez državne pomoći ne može ni jedno pozorište da se održi. Ako se svake godine imamo bojati skupštine da će ukinuti pozorište, ako odatle led bije, otkuda sunce treba da gre, onda zlo i naopako. Treba jednom i mi da dođemo u red srećnih naroda gde se ne pita treba li nam pozorište, je li mu nužna subvencija,
već kako je uređeno i koliko mu treba. Pozorište budi narodnu svest i ponos. Pozorište uznosi jezik. Naš provincijalni govor uzdiže na visinu književnog jezika. Pozorište bogati književnost. Pozorište nam obogaćuje srce, pripitomljava nas. Surov čovek nikada ne može biti junak. U staroj Atini država je kupovala siromašnim građanima ulaznice da bi išla u pozorište. Šta mi čekamo? Večeras nastupa Milka Grgurova, kraljica scene u ulozi Fedre, kraljice tragične ljubavi. Vam, koji u čistini blisto, ja, rodoskrvnica, pogledah nečisto. Nebo, zapali mi srce kobnom strašću, eno ona me dalje povede beščašću. Strahovaše da vam sin vaš ne otkrije strešnu ljubav. I mojom se krajnjom slabošću posluži. Pohita pred vama njega da optuži. Mat bi presekao već moju sudbinu, al stavih na muke sumnjivu vrlinu. Htedoh, kajući se pred vas, da istupim i sporim putem pred mrtve da stupim. Uzeh i žilama krv mi vrelu plavi otrov, koji ruka medejna spravi. I do mrtve srca dospio već jednom i mrzne ga dok mre jezom tajnom, lednom. Još nazirem samo kroz oblak mračan muža, kog prisustvom vređam i svod zračan. Sa očiju svetlost smrt mi krade i vraća je potom da dan opet zasja čistoto. Vaj! Umire on! S njom kad bi još htelo da umre sećanje na to gnusno delo. U igri Ljubinke Bobić nema nikakvih trikova, ni zanatskog iskustva. Ona se sva predaje situaciji u najčistijem afektu i kada je na vrhuncu svoje inspiracije u ulozi živke ministarke, ona je živo usijanje, najbolja naslednica nezaboravne Žanke Stokić. Centrala, dajte mi, molim vas, 58-72. Da. Da. Alo, je li to možda da sam fotograf Pešić? A, vi ste, aha. Ovdje je gospa Živka ministarka, da. Ja sam, ja vas nisam ni pitala, a jesu gotove one slike? Pa šta je, pa ne može to nešto ranije da bude? Pa idite, pa kako ne može?
E, pa dobro, dobro, znate šta, samo gledajte da ispadnu nekako onako ako može lepo. Pa stalo mi je. Pa stalo mi je, znate, ako neki strani list potraži moju fotografiju, pa stalo mi je da ispadne onako nekako, kako da vam kažem, pa lepo, pa da. Pa znate sad, kako je to zino stranstvo. Aj, aj, e, fala, aj, fala, fala, doviđenja. Alo? Centrala, molila bih Ministarstvo spoljnih poslova, da. I molim da se pozove na telefon gospodin Ninković. Pa sekretar, kažete da ga traži gospa Živka ministarka. Pa gospa Živka, pa ministarka, da. Alo? E, to ste vi gospa Ninkoviću, ja. Ja, da znate što se desilo, ja, gospodin Ninkoviću, ja, tu sam ja. Ja, kako meni, ja, onaj moj nesrećnik, onaj moj gimnazista Raka. Moj? A da bio je. Pa bio je on na igralištu sa sinom engleskog konsula. Pa jeste. Pa znam, pa namerno sam ga tamo poslala. Pa znam, znate i ja, da on sad pripada tom društvu, pa da. Znate što je bilo, ja. Ja, gospodin Ninkoviću, ja hoću, gospodin Ninkoviću. Zamislite, moj osuzeo, pa razbio nos sinu engleskog konzula i opsovao mu oca. Maj? Pa uviđam, ja znate i sama da je to vrlo nezgodno. A šta mogu sad? Pa šta mogu, pa mogu da izađem iz ove kože. Aha. Pa ja sam to baš i htjela da vas umolim, znate. Ako vi možete da tu stvar nekako zataškate kod engleskog konzula, pa da se ne ljuti čovjek. Pa to sam i htjela da vas umolim, ako možete da odete kod njega i da mu kažete da ne uzima čovjek stvar ozbiljno. Pa da, pa šta ćete sad, deca ko deca, pa jeste, pa. Pa se znate šta? Pa se znate šta, ja ne znam što drugo da mu kažem. Pa slušajte, pa ja mislim on je pametan čovek, pa neće valjda dozvoliti da se dve države zavade zbog jednog nosa, molim vas. To što mu je psovo oca, pa dobro sad, pa kažete vi njemu da to kod nas uopšte nije ništa ružno, znate. Prosto mu kažete da je to kod nas kao kad bi se, na primer, na engleskom kazalo dobar dan. I uopšte, brate, kažite mu da je to kod nas jedan narodni običaj da jedni drugima psujemo oca. Pa da vam. Ajte, molim vas, idite brzo tamo da vidite šta je bilo, pa došte odmah da mi javite. Molim? Aj, a doviđenja. Molim? Kako? Popo. Dobro, samo idite, molim vas, to da mi svršite što pre. Dobro, hvala vam. Mnogo vam hvala. Aj, doviđenja. Doviđenja. Popo.